ispovest Sandre Rešić je uzdrmala sve. Sandra Rešić pomno prati rijaliti, posebno otkad je car ušao, a za star otkriva šta joj je car ispričao pred ulazak u zadrugu. Ispovest Sandre Rešić otkrila tajne za drugara. Je li veruješ da je sve ovo dogovor između Dejana i cara? Dejana i Aleks neću da komentarišem, baš sam se opekla sa njima. Jedino što mogu da ti kažem, poznavajući cara, jeste da on ne bi napravio takav dogovor sa njima. Tako da od toga i tih priča da su se njih troje dogovorili da furaju ovu priču, što sada furaju, od toga nema ništa. Pogotovo što sam bila u kontaktu sa carem pre nego je ušao unutra, poverio mi se i znam njegovo mišljenje i stav o svemu. Da li se Zvezdan srozao svojim očijukanjem sa Aleks? Za Zvezdana sam čula da ga je supruga Ana ostavila, ali koliko je to tačno ne znam, za njega samo mogu da kažem da je jedini čovek u realitiju za koga mislim da ima najveću samokontrolu kada je apsolutno sve u pitanju. Tako da realiti je tek počeo. Vidjet ćemo šta će biti do kraja. Kako je krenulo, boga mi bit će ovo zanimljiva sezona. Da li je Maja u problemu od kada je car u zadruzi? Mislim da jeste, ali ne zbog svoje zaljubljenosti u njega, već iz ega. Maja je čudna po tom pitanju, ne voli ona ni cara ni Bilala, samo joj ego ne dozvoljava da ih vidi sa drugim devojkama. Verujem da je samo to u pitanju. Čorba da uđe sada, videli bi, kako bi se okrenula za 180 stepeni. Prosto je takva. Jel veruješ da je Jelena Golubović slala gole slike preko Tindera? Ma da li vi mene stvarno pitate za Jelenu, ona me u životu ne zanima. Pogotovo da li je slala svoje gole slike, čak i ako jeste, koga to zanima više.